Ovo je porodično preduzeće Radojković u Čukujevcu. Kako kaže naslednica Nevena, ovo je malo preduzeće, ali za uslove u Srbiji u rangu srednjih preduzeća i većinu poslova porodica deli između sebe, otac, majka i dve ćerke. Otac je formirao preduzeće 90-ih godina, a kada su se venčali, roditelji su došli na ideju da krenu sa porodičnim biznisom kao dodatni izvor prihoda. Godinama su radili, gradili i proširivali proizvodnju. Nije se odjednom krenulo punom snagom. Uz rad, Radojkovići su proširivali tržište, objekte, vozni park i mašine. Danas ovo porodično preduzeće ima 23 zaposlena radnika, uglavnom stolarske struke. Rad se odvija u dve smene, a preduzeće se bavi izradom pogrebne opreme. Strah nekada kad uđete ovde u proizvodnju? Mene nije. Od čega da me bude strah? Od daske? Pa s obzirom da su u pitanju sanduci. Niko nema unutra. Tako da nema tu problema nikak. Je li težak posao? Pa, ništa nije lako, a ovo je i otrovan posao, prilično. I ovako, znači koliko je potrebno da se ovaj jedan sanduk ofarba vremenski? Pa nekih 20 minuta, zato što tu postoji tehnologija koja mora da se ispoštuje. Tvoj posao ovde u fabrici? Zavijam ručke. I, znači, koliko je potrebno da se opremi jedan ovako sanduk? Evo, kao zavisi. Ne visi kakve su i ručke. Jel vas strah možda, s obzirom da je u pitanju ovakva vrsta posla? Nije. Kad uđete u fabriku i ovako je puno kovčega, kako izgleda to? Ništa, svaki dan isti posao. I kad vas pitaju, jel se interesu vaši drugari, to s obzirom da ste mlad čovek, i kad kažete gde radite, jel imaju neki komentar na to? A ima i kakvi da ne ima. Ima šala? Ima. Se ovde zbijaju možda šale nekada? Pa zbivaju se. Je li bilo nekih momenata kada vas je neko uplašio? Nije. Ovde se proizvodi sve što se tiče pogrebne opreme. Zaokružen je kompletan proces proizvodnje. Kupuje se sirovina, trupci, a zatim se reže po merama. Porodica Radojković ima svoju strugaru i posao se odvija od samog početka, od obrade drveta. Ovde se ne radi ništa uslužno. Sve mašine su podešene za proizvodnju pogrebne opreme. Naša sagovornica naglašava da imaju i svoju sušaru. Drvo prolazi proces sušenja koji traje nekoliko dana. Zatim ide obrada drveta, gde prolazi niz mašina. Reč je o serijskoj proizvodnji od oko 35 modela, a radi se prema potrebi posla i tržišta. U programu su tri vrste drveta, topola, bukva i hrast, a cena zavisi od modela i kvaliteta. Za najjednostavnije modele koristi se i najjeftinije drvo, ali se ovde trude da obrada bude što bolja. Cena jednog kovčega zavisi od materijala, modela, od maloprodaje do veleprodaje. Preduzeće Radojković radi i veleprodaju, a radi se izvoz za Crnu Goru i Bosnu. Neki kraći period izvozili su i za Francusku. Pokriva se celo tržište Srbije, a u okviru preduzeća nalazi se i maloprodajni objekat ovde u Čukujevcu. U proseku, na mesečnom nivou, fabrika proizvede oko 1000 kovčega. U periodu epidemije korone smrtnost je bila jako visoka. To se odrazilo i na proizvodnju. Poslednjih 6 meseci potražnja se vratila na nivo pre proglašenja epidemije, ističu Radojkovići.